Ovdje imam 600 g šarenog pasulja i sad ću ga sipati u šer. Zatim ću sipati litar vode. Šer postavljam na šporet, uključujem šporet i kada voda proključa, kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću slaninu. Iseći ću ovako na srednje šnite. Iseći ću 100 g slanine. Isekla sam slaninu i sada ću iseći 2 glavice crnog luka. Isekla sam luk i sada ću iseći jednu šargarepu. Pasulj je kuvao 5 minuta i nosim ga sad na ispiranje. U tiganj ću staviti 1 kašiku svinjske masti. I sačekat ću da se mast istopi. Se istopila i spuštam slaninu. Prokručit ću slaninu sa obe strane. Dodat ću i povrće. Pa ću sve promešati. I pržit ću sve zajedno 5 minuta. Sve sam propržila i sada punimo teglu. Tegle sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada ću ih napuniti sa pasuljem do 1/3 tegle. I tako idemo redom. Sad u svaku teglu stavljam slaninu. I sada ću sipati povrće. Zatim ću dodati beli luk u svaku teglu. Od začina dodajem so po pola kašičice. Suvog začina isto pola kašičice. Po kašičicu slatke mlevene paprike. Sipat ću po kašičicu 9% sirćeta. Obrisat ću vrhove tegli, da poklopac lepo može da nalegne i da se zatvori. I nalivamo sa toplom vodom. Do ove visine. I tako sve tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcem.
Pripremila sam šerpu, na dno stavljam krpu i unutra tegle. I sipat ću u šerpu toplu vodu. Šerpu stavljam na šporet. Poklopit ću šerpu. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ćemo tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle su se ohladile i sada ću otvoriti jednu da vidimo kako je jelo ispalo. Ovo je znak da je sve dobro odrađeno. Evo, pogledajte kako je pasulj ispao fantastično. Lepo se raskuvao, odličnog je ukusa i imat ćete uvek spreman obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila šareni pasulj. Vi možete koristiti i beli i bilo koju drugu vrstu pasulja i sada ću vam pokazati kako da konzervirate pasulj i da ga sačuvate 20 godina i duže. Pre nego što sipate pasulj u tegle, prvo pregledajte i očistite od nezdravog zrna. Ja sam to već uradila. Zatim ću pasulj sipati u čiste i u potpuno suve tegle. I napunite ovako tegle do vrha. I tako ću napuniti sve tegle. Ovako napunjene tegle sa pasuljem stavit ću na pleh od rerne. Stavit ću i poklopce od tegli da se sterilizuju, ali ću njih izvaditi posle 10 minuta. Zatim ću tegle odneti i staviti u hladnu rernu. Rernu uključujem na 100 stepeni. Kada dosegne temperaturu od 100 stepeni, ostavite tegle unutra da budu sat i po vremena. I ne zaboravite da izvadite poklopce nakon 10 minuta. Nakon 10 minuta u rerni izvadit ću poklopce. Evo, izvadila sam poklopce, a tegle ostavljam da stoje još 80 minuta u rerni. I nakon sat i po vremena vadim teglu jednu po jednu. Ostale tegle ostavljamo unutra da stoje i dalje u rerni koja je uključena na 100 stepeni. Sada ću obrisati vrh tegle, da nema nikakvih nečistoća i dobro ćemo zatvoriti. Koristite ove zaštitne rukavice jer su tegle izuzetno vrele. Sada vadimo drugu teglu i ponavljamo postupak. Sve vreme je rerna uključena na 100 stepeni. Prebrisat ću vrh tegle i zatvoriti sa poklopcem. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca će utonuti dole i znaćete da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade i nosim ih na tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate slaninu u tegle. Ovako pripremljena može da traje i 3 godine. Prvo što će mi trebati je papir za pečenje. Ovako ga raširite lepo i poređajte na njega slaninu.
ovako ređite listove slanine jednu do druge. Odozgo ću staviti još jedan papir za pečenje. Uvijete ovako sa strane. I preklopite na pola. I onda uvijete slaninu. Evo ovako. I ovako umotanu slaninu stavimo u teglu. I na isti način uvijamo slaninu. Papir za pečenje i odozgo poređamo listove slanine. Poređala sam slaninu, odozgo stavljam papir za pečenje i sada ćemo je uviti. Stavljamo u teglu i tako ćemo ređati dok imamo slanine. Napunila sam tegle i sada ću odseći ovaj papir koji viri iz tegle. I tako ću iseći sav papir. Ugurajte papir ovako u teglu. Vrhove tegle obrišete sa sirćetom. Tegle zatvaram sa poklopcima. Pripremit ću ekspres lonac. Tegle stavljam u ekspres lonac koji razvija temperaturu do 120 stepeni Celzijusa i vrlo je neophodno za ovaj recept. Moj ekspres lonac je zapremljen od 6 litara i sipat ću u njega litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i nameštam regulator pritiska da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja otvorit ću ekspres lonac i izvadit ću tegle. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljena slanina traje 3 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!